Pile i čarobna lampa. Ništa se ne baca, jedno možda zatrebaće, da nam planetu ne bi zatrpalo smeće. Papir, staklo, plastika u različite vreće, da nas jednog dana ne bi zatrpalo smeće. Wow, stona lampa! Baš mi je trebala jedna stona lampa, neko ju je bacio. E, to ja zovem reciklažom. Što je nekom blato, drugome je zlato. Što je nekom smeće, drugome je cveće. Eto, kao nova, praktično nekorišćena. Dobar dan, ili dobro jutro. Ne znam koliko ima sati. Hoćeš veštačko disanje? Kljun na kljun? Ili da ti samo poprskam vodom? Pa ti si duh! Jesi ti duh mog pradede? Nisam, mislim ne znam, možda jesam. Ne ličiš mi baš. Ne ličim? Ne znam, možda ličim. Ne znam kako izgleda tvoj pradeda. Ti si neki neodlučan duh. Jesam, mislim nisam. Ja sam dobri duh iz lampe koja ispunjava želje. A taj! Nikad čuo. Da počnemo iz početka. Dobar dan. Svaki dan. Kaži koju želju hoćeš da ti ispunim. Želju? Nisam razmišljao o tome. Da se ja onda vratim na svoju lampu i nastavim da sanjam šampite dok ti razmišljaš. Pa ako ispunjava želja, zašto ne stvoriš sebi šampite umjesto što ih sanjaš? Ne ide to tako. Mogu samo drugima da ispunjavam želje, sebi ne. O, pa to je tako tužno. Jeste. Pa ti si stvarno dobar duh. Evo, ne plašim te se više. I ti si dobro, Pile. Hajde, kaži šta želiš pa da prestanemo da plačemo. Pa ne bi bilo loše ako bih imao sobstvenu kuću. Da u njoj živim sa svojom Pipi dugačkom nogom. Mislim, okej, živjeti s Pipinom mamom koviljkom, ali... Dobro, dobro, jasno mi je. Nećeš da živiš sa taštom koviljkom. I ti si neodlučan. Odlično ćemo se slagati. Viš kada bih imala ovdje jedan štapelin za slikanje. Može! Jupi! Idem po boje. Kakve su šampite? Kanđi da poližeš. Te ta koviljka odlično kuva. Nije trebalo da se selite. Znači tako! Čarobni duh iz čarobne lampe, imaš sve što hoćeš u životu. A ja se mučim i smišljam zločeste planove, razne prevarancije, katastrofe za uništenje planete. E neće moći! Dobar dan! Da li ste upoznati sa programom reciklaže, ponovna upotreba stvari umjesto bacanja? Znam, znam, ništa se ne baca. Moj muž je stručnjak. Vi možda ste njegov kolega. Kolega? Pa da, kako da ne, kolega od muža, oj... Sigurno imam neke stare stvari, samo da pogledam. Tačnije, ja sam zadužen samo za reciklažu starih lampi. Nudim nove lampe za stare. Pa ti nisi isto, Pile. Bla, bla, bla. Pređimo na želju. Želja? Da, naravno, novi gospodaru.
Za početak hoću da premjestiš Piletovu novu fancy kuću negde daleko, daleko, gde ni kukuruz ne raste. Ne može niko da ima bolju kuću od mene. Što? Pa to je tako zločesto. A, jel se mi poznajemo? Bićeš ponosa na mene. Danas sam reciklirala. Uzela sam novu lampu za staru. Ptica? Leti! Leti, kuća? Leti! Šta lupaš? Kako kuća može da leti? U pomoć! Odmah da si poslao tu kuću na kraj sveta! Ali to je ružno! Mada ipak moram da slušam gospodara lampe. Tako je! A sad sam ja gospodar lampe i kažem ti da tako uradiš. Hoću, neću, hoću, neću. Ne mogu. Gde ode lampa? Nestala je jer sam odbio da izvršim naređenje gospodara. Šta će mi dug bez lampe? Bolje da se ja vratim svojim prevarancijama. Od ove magije nema koristi. A gde ću sada živim? Kako gde? Pa ovde! Da nije bilo tebe, ne bi bilo ni ove kuće. Kuća u zamenu za lampu. To ja zovem reciklažom. Plus te takoviljkine šampite kad god poželiš. Leti, pile? Leti! Ali pileći su slabi letači. Ti si slab letač. Zima bez snega. Nestašica snega nije pogodila samo stanovnike Pilegrada. Širom sveta dešavaju se neverovatne stvari. Tri pingvina pala u nesvest. Čopor belih medveda traže promenu krzna. Kupi kukuruzno brašno kad se vratiš sa posla... Širom planete svi se spremaju da novu godinu proslave bez snega. Ho, čekaj, stani, ukoči. Štajk! Dobro, umem da čitam, nego reci ti meni, pilicajac, zašto štrajkuješ? Hajde, kaži mraz Piletu, možda mogu da pomognem. Štrajk! Jao, vidi pečeni kukuruz. Gde? Hoćeš sad da mi kažeš zašto štrajkuješ? Pa, sad više ne znam, evo sad će da dođe šef, pa će sve da vam objasni. Šefe, ma gde ste do sad? Ovde neki ljudi pitaju zašto štrajkujemo. Ja ne znam šta da im kažem. Ko se parkirao na mom mestu? Nisam ja, šefe, tako mi kukuruza. A da nije Pilićević zamlata? O, šefe, nema šta da parkira. A da nije Petričević? O, šefe, ni ne ume da parkira. Pa koji pileći mozak je parkirao sanke sa šest firmasa na mom mestu? O, mraz Pile, stari prijatelju. Pa kojim dobrom? A, nije dobro, šerife, nije dobro. Ja kod vas da prijavim otmicu. A vi štrajkujete. Ko štrajkuje? I? Vi pošto? Pa dobro onda. Evo, u čemu je stvar. Na velikoj sam muci, moj šerife. Mislio sam da će svi pilići za novu godinu da požele nove igračke. Kukuruz od lata ili šta ti ja znam šta današnji pilići hoće. Novi Pipendo 64. Kad oni svi do jednog hoće sneg. A kao što znaš, snega nema. Znam! A zašto ga nema? A zašto ga nema? Zato što je zlo Pile oteo pahulje i drži ih kao taoce. Ajde, nemoj da pričaš. Pa zar nije zlo Pile u pritvoru još od prošle godine zbog brzog sankanja? I tako sam došao da prijavim otmicu Piliciji. Naravno.
Pa nego kome ćeš? I koji je plan? Plan? Nema plana. Kako nema? Pa mi štrajkujemo. A zašto štrajkujete? Pa zato što nema snega. A svi imamo našu decu piliće, a svi pilići kao poklon za novu godinu hoće sneg. Pa šta kažeš? Tako mi kukuruza. Jao, šta će biti s nama? Prestani da smizdiš i pomozi mi da smislim plan. Ma kakav plan? Kako da se iskobeljamo odavde? Sačekamo zlopila i sprebimo ga da se puši. Ma jeste, šta umišljaš da si ti? Još uvek ne umeš lepo ni piruetu da uradiš. Ko ne ume? Ko? Ja! A šta ti je to? Naravno da ne znaš, kad stalno bežiš sa časova pahuljanja. Ma, kad uhvatim to zlopilima da leti perje. Šta ćeš da mi uradiš, ti kockice leda u mom soku? Nemojte, molim vas da nas udavite u soku, gospodine zlopile. Ne slušajte nju, ona se samo tako hvali, inače ne ume ni piruetu da uradi. Pirueta? Šta ti je to? Gde ja živim? Ja kocka leda u tvom soku. Ma dođu vamo ti pokažem, bori se ako smeš. Dovoljno je samo da uključim grejanje. I vas više biti neće. Nastavit će se. Zima sa snegom. Prekidamo program zbog važnih vesti. Ozloglašena pila zlopila je otela pahulje i drži ih kao talce. Baci smeć... pardon. Pardon. Svašta! Dovoljno je samo da uključim grejanje. I vas više biti neće. Vi biste natrag svoje pahulje. Vi biste mir u svetu. Naravno, ja sam uvek tu da odmognem. Do neviđenja, Stani, zlopile. Možemo da se nagodimo. Reci šta želiš. Šta želim? Ako držiš taoce, onda tražiš nešto u zamenu za njih. A, nisam znao da mogu nešto da tražim. Okej, onda pustit ću jednu pahulju za kokice i sok. Dve pahulje. Nema šanse. Onda ništa. Dobro. Dogovoreno. Kokice da budu slane, a sok hladan kao ja! I da dođeš sam, bez pilicije! To neće biti problem. Šta misliš? Koju će pahulju zlo pile da oslobodi u zamenu za kokice i sok? Ja bi radio te kokice i sok u zamenu za oslobođenje. Ova mala dijeta baš odgovara mojoj liniji. Onda neka mene oslobodi. Ja treba prvo da budem puštena. Meni je najveća frka. Kako to moliću lepo? Pa znaš da uskoro imamo test iz istorije pahuljanja. A ja sam to samo 7 puta pročitala. Moram što pre da obnovim. Štreberka. Što volim ove kućne dostave? Sad oslobodi jednu pahulju. Dogovor je dogovor. Dogovor šmogovor. Ja sam zlopile. Ja ne poštujem dogovore. Zlopile, dobro me slušaj. Opkoljen si sa svih strana. Predaj taoce, igra je gotova. Ponavljam, igra je gotova. Opa, brat Pile, i ti si prekršio dogovor. Doveo si piliciju. Prijatno si me iznenadio. I ja sam iznenađen. Ha, ha, ha. Igra je gotova! Ovaj šerif baš gleda neke loše filmove! Kad smo kod toga, film odlično ide uz kokice! Tri pingvina pala u nesvest, dva bela medveda traže promenu krzna. I to sve zbog mene! E baš sam zao! Nema mi ravnog! Bravo ja! Grešiš, uopšte nisi zao, ti si zapravo dobar. Kako to, kocko leda u mom soku? Pa lepo, zato što nema snega, deca mogu duže da se igraju napolju. Pilići veselo kljuckaju letnje plodove, neki se čak pakuju da idu na more. To nije istina! Sneg je najveća radost! Istina je. Evo ja sam čak srećan. Konačno da ja malo odmorim. Svake godine isto. Uskači u dimnjak i skači iz dimnjaka. Baš ti hvala. Izvini što sam rekao da si zao. Ti si u stvari dobar. Dobar! Dobar! Ma ko je dobar? Evo sada ćete da vidite! Evo vam sneg! Svi se smrznite! Ja sam zao! Zao! Ništa od štrajka! Ne daju mi deca! Hoće sneg pa sneg! Nemoj da hapsiš zlopile!
nije više zao. Odlično! I onako kasni na doček. Hapsite me! Hapsite me! Ja jesam zao! Haaa! Vidiš da si isplati biti štreber? Razvije vijuge. Dobro, dobro, odvijugaj već jednom. Zrnu kukuruza. Kako to misliš da postaneš princeza? Ti si roze pile. Lepo, treba mi samo kruna. Treba mi i tron. I to je rešeno. Eto, sad sam princeza. Mogu da počnem da naređujem. Kome da naređuješ? Tebi, na primer. Bela pile, donesi mi malo kukuruza. Pa donesi sama. Bela pile, odmah. Ne pada mi na pamet. Kuče! Donesi mi lopticu. Eto vidiš. Kuco, donesi meni. Wow, gde si nabavila tu modernu krunu, princeza? Meni nešto kažeš? Da, ti si princeza, zar ne? Da, da, naravno, kako da ne. Ajmo onda. Kuda? Pa moje kraljevstvo, da živimo srećno do kraja života. Jesi ti princeza ili nisi? Jesam naravno. Stomu kukuruza, pa zar tako odjednom? Mislim, zar ne treba prvo da me poljubiš? Ajde ako baš mora. Ovo neće ići, neko mora da otvori oči. Otvorit ćemo po jedno. Uj, šta si tu doručkovao? Buđevi kukuruz, to ćeš i ti da jedeš u kraljevstvu. To je delikates. Pa dobro, a ako to princeze jedu? Ajde prvo da te odvedem u kraljevstvo da položiš test, pa da živimo srećno do kraja života, pa ćemo posle toga da se ljubimo, paži. Test? Kakav test? Ako je matematika, ne pad mi na pamet. Dvorska ludo, dolazi odmah! S mesta prestani da se ludiraš! Ali kraljice, ja sam dvorska luda, ako se ne ludiram dobit ću otkaz. Jao, ludo vreme traži lude ideje. Moj sin princ, bile mamino, samo što nije stigao sa još jednom takozvanom princezom. Pošto su sve ideje kako da proverimo da li je princeza prava do sad bile glupe, daj ti neku ludu ideju. Naravno, vaše piličanstvo, ja sam pun ludih ideja. Da vidimo, šta je to što čini jednu princezu princezom? Njena krhkost, njena nežnost. To jest njena razmaženost. To je više osetljivost. Neka buduća princeza spava na 12 dušeka ispod kojih ćete staviti zrno kukuruza. Kad se ujutro probudi, ako kaže da je loše spavala jer je cele noći nešto žuljalo, onda je dovoljno razmažena da bude princeza. Misliš, osetljiva? Kako vi kažete, vaše razmaženstvo, mislim, piličanstvo. Mama, ovo je nova princeza. Princeza? To ćemo još da vidimo. Nova? Ja sam mislila da sam jedina. Krevet na sprat! Obožavam krevete na sprat! Uvek se dučim sa mojim braćom Pilićima na farmi ko će da spava gore. Dučaš se? Sa braćom Pilićima? Na farmi? To je kraljevina farma. Sa braćom Pilićima prinčevima od farme. A ne tučem se, nego vežbamo borilačke veštine. Mačevanje, kokoši kaj, Pilići sistem. Dobro, u redu je. Ajde sad na spavanje. A test? To je sutra. Ti se prvo lepo odmori. Laku noć! Dobro jutro, princezo! Izvoli doručak! Buđevi kukuruz, plambirana pšenica... Neka hvala, držim dijetu! I kako si spavala? Nikad lepše! Ništa ti nije smetalo? Ne. Ništa te nije žuljalo? Ne, nikako. O, ne. Hoćeš da kažeš da nisi osetila zrno kukuruza ispod 12 dušaka? Ne bih osetila zrno kukuruza ni ispod pola dušaka. Osim kad sam baš gladna. Onda nisi princeza! Napolje iz kraljevstva! Ma šta vi meni naređujete? Odlazim sama. I onako neću
neću više da budem princeza. Kruna mi smeta, princ ne ume da se ljubi, svi ste razmaženi. Mene vređaš, pileći mozgu. E sad ćeš da vidiš. Dvorska luda! Pa što ti bežiš iz dvora? Zato što su tamo svi ludi! A i kukuruzim je buđav, princezo! Ja nisam princeza! Ja sam Roze Pile! Ivica i Kokica. Nekada davno... Nije davno! Pre nekoliko dana! Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi... E, nije daleko! Evo je ovde! Ko ovde priča priču? Jesi ti pripovedač? A ti? Što se ljutiš? Dakle, nekada davno, na jednoj dalekoj farmi, živjeli su Ivica i Kokica. A, hoće ovo da bude na televiziji? A, želela bih da pozdravim, tetka! Kokica se zvala Kokica, iz očiglednih razloga veličine i vrste. E, da, mnogo volim Kokice. A Ivica se zvao Ivica, pa to niko ne zna zbog čega. Bila su to teška vremena. Poznata kao velika nestašica kukuruza. Zato je njihova mama Koka donela tešku odluku. Da ih ostavi u šumi na milost i nemilost. Ali ne brinite, Ivica i Kokica su se kao lesi uvek vraćali kući. Srećom pa je Ivica imao hobi, sakupljanje kamenčića. Kuća od kukuruza, sa krovom od kokica. Gleda sam ko Vuk. Neko me je zvao. Vuk! Gospodine Vuče, nismo znali da je ovo vaša kuća. Izvinite što jedemo. Ništa zato, kuća je napravljena za jelo. Dozvolite da vas povedem na jednu turu dok grickate. Vidite, kuća je dizajnirana u stilu secesije, sa svodovima od klipova kukuruza, bla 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 bla. Nego da vam ja pokažem interijer. A sad da ja nešto pojedem. Šta je sad, klinac? Na farmi je velika nestašica kukuruza, pa smo mnogo smršali. Nemate šta da pojedete, vidite kakvi smo. Nikakvi. I to što kažeš. Tebe ću prvo da podgojim, a ti ćeš da mi čistiš kuću. Šta? Zato što sam žensko. Ovo je 21. vek, gospodine. Ako jedeš njega, zašto ne bi pojeo i mene? No, Vuk nije mnogo mario za pileća prava. Kokica je po ceo dan čistila, a Ivica je svako veče morao da pokaže svoj batak, kako bi Vuk proverio da li se ugojio. Strpi se malo. Ko čeka, taj dočeka. Dosta sa poslovicama! Daj nešto konkretno! Dosta je bilo! Kokice, naloži vatru, Ivice, spremaj taj karabatak! Je gotova ta večera? Previše sam niska! Molim te, pomozi mi, gosan visoki Vuče! Čestitamo! Osvojili ste spa vikend! Sauna, džekuzi, sve u jednom!
Aut! Aut! Prelo! Aut! Sad ćete sve da mi platite! I spa vikend, i večeru, i prevoz! E! Pileći moji, nikada vas više neću napustiti. Nije ni čudo da je nestašica kukuruza kad si ti sve iskoristio za kuću. A ovo ti je za čišćenje. Jel možemo sad kući? Ostaću vegetarijanac. Mama, dodaj mi malo od prozora. Hoćeš i ti pile, mamino? Meni je sladak ovaj krov. I kukuriku koko da, gotova je priča ta. Hrabro pile. Jednog sasvim običnog dana, u životu sasvim običnog pileta, pile je kao i obično radilo ukrštene reči. Igra s loptom 9 slova, kokošarka. Ali baš tog dana, komarci mu nisu dali mira. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam! Sedam jednim udarcem! Ubio sam ih sedam jednim udarcem! I tako je obično pile postalo hrabro pile. Dok se tako šepurio šetajući farmom, nekada obično, a sada hrabro pile srete snažno pile. Čekaj, čekaj! Ubio si sedam jednim udarcem? Da, aha. Naravno, nego šta? Ako je tako, onda treba da odmeriš snagu sa mnom, snažnim piletom. Ali ja sam samo ubio sedam kokomaraca jednim udarcem. Šta? Sedam boraca? Pa da vidimo mi to onda. I snažno pile stisne kamen i pretvori ga u pesak. A sad ti! Srećom, hrabro pile imalo je u džepu parče proje od 100% mekog kukuruznog brašna. Sto mu kukuruznih zrna! Bolje da ja krenem kući pre nego što još neko... Ej, hrabro file! O, ne! Takmičimo se u bacanju kamenja u dalj! Ej, daj da vidimo šta ti umeš! Hrabro pile uopšte nije bilo vešto u bacanju kamenja u dalj, ali se doseti. Molim te, cvrle, duguješ mi uslugu. Kakvu uslugu? Ne znam, ne sjećam se. A kad si se zaljubio u lastavicu Micu, ko je pisao pesmu? Ne sjećam se, ko ti je ta Mica? Odlazi, dremam. Cvrle, brzo, eno je, Mica. A, gde? Platit ćeš mi za ovo. Tako se pročulo i do dalekog kraljevstva da je... Hrabro pile ubilo sedam jednim udarcem! Kukuruzokradice su napravile veliku štetu u mom kraljevstvu. Velika nestašica kukuruza. Uzmi kukuruz, ovo je delikates. Ako si ubio sedam jednim udarcem, neće biti nikakav problem da pobediš ove kukuruzokradice. Ali i vaše piličanstvo, ja sam samo... Umalo da zaboravim. Nagrada je krilo moje dragi ćeri Kokonete, da živite srećno do kraja života. Kokoneta, kakvo piličanstveno ime. I tako je hrabro pile isprobalo nekoliko pouzdanih trikova protiv kukuruzokradica. Thank you.
pomoglo, sve dok... Stoj! Pilicija! Vidi ko je, pilicajac! Baš se suplušio. Čika pilicajac, zar nisi čuo? Tebe se niko više ne boji. Da, otkad se pojavilo ono pile što ubilo sedam jednim udarcem, ti si niko i ništa. Pilići veruju svemu što piše u novinama. I tako su hrabro pile i kokoneta živeli srećno do... Pa dok kokoneta nije shvatila da hrabro pile i nije tako hrabro. Baletska figura, pipirueta! I dok hrabro pile nije shvatilo da kokoneta uopšte ne voli ukrštene reči. Snežana i sedam pilića. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi na farmi najzločestiji ko je? Zlopili moje, zao si ko smuk, ali na farmi je ipak najzločestiji vuk. Idem sad da uništim ono Snežanu! Kakve sad veze ima Snežana sa tim? Televiziju. Poštovani Pilić, dobar dan. Petlička kokonečko! Kokonečki, kokonečki gol! Snežana, molim te, obrati pažnju. Mi sad idemo na posao, a ti ostaješ sama u kući. Jel me pratiš? Znači, kad neko zvoni, ne otvaraj. Čak i ako kaže da je putujući cirkus, nego prvo pogledaj ovdje koji. Okej? Važi! Otvori, Snežana, to sam samo ja, tvoja mama Belka. A, ti si mama! Šta sam rekao, Snežana? Ne otvaraj dok ne pogledaš u ekran. Napolju se kriju strašne zveri koje hoće da te pojedu, razumeš? S kim ja živim? Ko je? Tvoj Strika Ovanović. Kako si, Snežana, sine? Šta radiš? Evo blejim. Pa otvori Striki da malo izblejimo zajedno. Znam da sam uvek bio crna ovca u porodici, ali ti si me jedina cenila. Pričekaj samo malo, Striko, da nađem ključeve. Sram te bilo, Zlopile. Vidim te, lažno se predstavljaš. Mrzim sedam pilića! Kukuruz šećerac, proja 100% kukuruzno brašno, pečeni kukuruz, kuvani kukuruz, zamrznuti kukuruz. I ovi pilići jedu nešto osim kukuruza. Ko je? Prodajem sveže seno, ručno nabrano, 100% organsko. Prskano otrovom. Pričekajte momenat, jel skupo? Samo danas na akciji, popust 100%! Čika prodavče, dobro je, to ste stvarno vi. Ja se uplašila da nije Zlopile. Ma kakvi, mene čak zovu Dobrica. Probaj seno, nećeš se pokajati. Zdravo Zlopile, širiš biznis, a? O, Gosem Vuče, kako je? Nije dobro Zlopile, nije dobro. Što Gosem Vuče? Promjena vremena? Ne, nego mi kradeš žrtvu, Zlopile! Ne bih ja, Vučko! Tako mi kukuruza! Nemoj ti meni, Vučko! Mi smo mi zajedno ovce čuvali! Ide zima, ja to zbog vune samo! Vuna, Kićo, a? Sram da te bude, Zlopile! Ovce su uvek bile moj fazon!
Jel' tako, Snežana? Snežana! E, vala sam ispao ovca. Ja smatram da je dodavanje šećera u kukuruze nedopustivo. Složimo se da se ne slažemo. A da malo pitamo i predstavnike druge populacije šta misle o proizvodnji kukuruza. Dedak! S kim ja živim? Tri pileta. Nekada davno. Juče, prekjuče. Nekada davno na jednoj dalekoj farmi. Evo je ovde, nije daleko. Nekada davno na jednoj dalekoj farmi živela su tri pileta. Žuto pile, zeleno pile i belo pile. Ovo je priča o njima. O vama, tako sam i rekla. Tri pileta! Hej, hej, braćo, pilići, slušajte me. Vreme je da sagradimo kuću. Šta će nam kuća? Livada je naša kuća. Da, i bolje da se igramo nego da gradimo kuću. Mnogo bolje. Šta ako bude hladno? Šta ako krene oluja? Šta ako dođe vuk? Vuk? Zašto bi došao vuk? Pa da nas pojede. Stavu kukuruz izrela. I dalje mislite da nam ne treba kuća? Dobro, ajde kad si navalio. Želiš kuću na drvetu? Ne samo da želim, ja imam kuću na drvetu. Šta to meriš? Koliko si visok? Pa ja ću da ti kažem, santimetar i zrno kukuruza. Zašto bi napravio kućicu na drvetu kad i mala deca znaju da su pilići slabi letači? Ti si slab letač. Kladim se u 100 zrna kukuruza da od kad si se popeo, više nisi silazio. Hajde, sleti dole. Mogao bi kad bih hteo, ali zašto da silazim kad je ovde super? Ko je za partiju fudbala? I šta ćeš sad? Ništa ne brini, ja ću da te zamenim. Dođeš mi 100 zrna kukuruza. Mi smo pilići. Piju, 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 mali opasni. Jupi, jupi, piju sva od ciglica, moja je kućica. E, jesi čuo mi vic? Koliko je potrebno belom piletu da izgradi kuću? Koliko? Ne znam, zaspao sam. Haha, samo se vi smijete. Ali dok ste se vi igrali, ja sam sagradio kuću od cigli. Jaku i toplu. Tomo kukuruza, stvarno ne mrda. Pa šta? Mi imamo kuće i još smo se igrali! E, jesi čuo mi vic? Koliko je potrebno belom piletu da izgradi kuću? Koliko? Ne čuje deka, pile dekina. Oni su pilići, piju, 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 mali ukusni. Jupi, jupi, piju, vuk govori. Ko je? Poštar Vule. Stigla vam je čestitka za rođendan od tetka Koviljke. Ali moj rođendan je tek za 2 meseca.
Dobro, onda za novu godinu. Nova godina je prošla. Mislim za svadbu. Ma, ko je to? Za Božić, za slavu. Ne znam, Klina, ponestaje mi izgovor. I nema više vremena za časkanje, mnogo sam gadan. Ovo je gladan. Otvaraj vrata. Ne pada mi na pamet. Slušaj, kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. Samo napred. Dajte sad kloštaru vule, ili bolje, zli vuče. Dobro, hajde, samo kaži, samo nas pusti! Ne znam, trepnuo sam. Hoćeš sad da nas pustiš? Još samo da kažete lozinku. Ne znam, evo, 100 kukuruza! Jes, to je ta. Kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. Uvek sam se pitao, kako to vuk može da sune vatru? Jer su vukovi zmajevi? A da, nisu. To se samo tako kaže, pileći mozgu. Otvaraj vrata! Ne dolazi u obzir. I tako je vuk, kao i u priči, rešio da uđe u kuću pilića kroz odžak. Ali onda se setio šta se desilo prošli put. Ali ja sam mnogo gadan. Gladan. Gladan sam. Mi imamo samo kukuruz. Verovatno ne voliš kukuruz. Bljak! Imam ideju! Ej! Nadam se da voliš kokice. Ko ne voli kokice? Piju, piju, kre, kre. Davno iza sedam kokošinjaca živjela je prelepa princeza Roza. Vaše visočanstvo, vaše piličanstvo. O ne! Roze pile! Šta se desilo? Ne da mi se da budem princeza, eto šta. Upala mi je kruna u vodu, a bez nje mi niko neće verovati da sam princeza. Baš si u problemu. Nema ti pomoći. Hoćeš da zagonim i nađem ti krunu? Stvarno? Hajde! Ako mi ispuniš 3 želje. Ja tebi? Pa zar ne treba ti meni da ispuniš 3 želje? Što? Jel ti ja ličim na zlatnu ribicu? Ali ja tebi ličim na zlatnu ribicu, ti si barem u vodi. I kruna tone i tone. Sve dublje i dublje. Dobro, dobro, koje su ti to želje? Prva želja je da mi ispuniš drugu želju. Druga da mi ispuniš treću. A treća želja je da me poljubiš. Fuj! Nema problema, obećavam. Tako mi kukuru za časna pileća reč. I tako to. Vola! Vaše piličanstvo! A sada ono što si obećala. Lepo je meni majka govorila. Ne veruj piletu ako mu je perje roze. Nekada davno iza sedam kokošinjaca... Nisi me poljubila! Ne bih poljubila žabu ni za 100 zrna kukuruza. A za tonu? Ni za pun ambar. Thank you.
glasi: Obećanje šmo obećanje. Samo jedan poljubac. Poljubac šmoljubac. Cmok, cmok, cmok. Jok, jok, jok. Dobro, ne moraš da me poljubiš. Bićemo kvit ako samo odigraš jedne ćurke sa mnom. Ćurke? Ja obožavam ćurke. Ali ja se krijem. Tri mi tražiš. Brojim do 10. 1, 2, 3. Fuj! Brak! Prevario si me! Pa ti si Pile! I to princ Pile! Da, zlom čaroleon pretvoren sam u žabca. Jedino što je moglo da me vrati u Pile, bio je poljubac. Wow, imaš pravu, pravcatu zlatnu krunu. Aha, sad moram da žurim. Čeka me moje kraljevstvo, flambirani kukuruz i tako te kraljevske stvari. Ćao. Čekaj, stani, nisam znala da si princ. Ja sam princeza Roza, ali svi me zovu Rozalija. Rozalija, šmozalija. Vuk i sedam pilića. Za sat vremena. Ne puštajte nikoga u kuću. Ali ako je neko baš uporan, tražite da vam prvo pokaže nogu. Ponovi. Ako je neko baš umoran, da nam prvo pokaže jogu. Neće vam biti smešno ako vas pojede. Znači, prvo neka pokaže nogu, pa ako je crna, to je sigurno vuk. Ponovi. Pa ako je crna, to je sigurno luk. Šalimo se, mama. Ne brini, da ne puštamo vuka u kuću. Okej, okej. Ćao, mama. Budi dobra i lepo se provedi. E, ajde da snimamo film sam u kući, 15. deo. Znam, ajmo ćurke, sakrijte se, ja brojem. Ko je? Samo da ostavim reklamu za pizzeriju. Ne primamo reklame. Ne možeš ni pošteno da zaradiš. Ko je? Poštar Vule. Ni račune za struju ne primamo. Šalila sam se, ovde mama kvočka. Otvarajte, pilići moji. Ali naša mama je tek otišla. Pa zaboravila sam kišobran. Ali sija sunce. Ne odgovori majici. Ti nisi naša mama nema tako duboki grub glas. Nisu glupavi. Moram da smislim nešto. La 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 Figaro. Ko je? Mama. O, stvarno mama. Vidiš ima crnu šapu. Da je vuk. Ne, nego koka nosilja. Neće to dugo da drži. Moramo nešto da smislimo. Ajmo ćurke, sakrite se. Čekaj, ko će da broji? Pa Vuk, kajgano jedna. Ha! Iletino! Jeste! Krijemo se! Igramo ćurke, ti brojiš! Može! Odavno se nisam igrao ćurke! 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ide je to sedmo, kukuruza mu! Pilići! Ups, vreme je da zbrišem! Pilići, gde ste? Pipi, mama pomaga!
Pomagaj, molim te. Nećemo više nikada nikoga da pustimo u kuću. Ovde ćemo belo meso, ovde je batak karabatak. A ovde vučetinu. Sram da te bude. Evo te, Ali gospođo, nemojte me tući. Ja sam samo jadan gladan. Ako si gladan, jedi kokice. Ne, samo ne opet kokice. Mrzim kokice. Pa što ne otvarate majici? Lupam već pola sata. Pa rekao si da više ne otvaramo nikome. Pinokoko. Eh, kad bi samo bio pravo pile, poslao bih te u školu, naučio da čistiš kukuruz, zvao bih te Pinokoko. Eh, Đepetao, Đepetao, pričaš sam sa sobom. Čiribu, koko da, bit ćeš pile nego šta? Piju, piju, pi. Odlično, već umeš da pijučeš. Sad još samo da prohodaš. Pa kako? Evo ovako. Dobro, ne smeš da kasniš. Ideš pravo u školu. Ponovi. Ne smem da kasnim, idem pravo u Topolu. Pile tatina. Stoji, kud si krenuo? U školu. I mi isto, ali smo pobegli sa prvog časa. Ne, nego je prvi čas iz istorije kukuruza, pa je dosadno. Ne, nego iz lepog pijukanja. Istorije kukuruza. Lepog pijukanja. Baš ste zabavni. Hajde onda s nama. Pa ćemo posle zajedno na drugi čas. Pa hajde ako je tako. Ko zadnji magarac? Ti nisi u školi! Baš sam sad tamo krenuo, ali sam upao u rupu. Lažeš, Pinokoko! Rasti ti kljun! Molim te mi pomozi, idem pravo u školu. Obećavam. Samo ovaj put. Stoj! Crveno svetlo znači... Žurim u školu, nemam vremena. Stigao si u školu. Stvarno? Da. Prvo pitanje za ocenu. Jao. Šta je starije, kokoška ili jaje? Pa ne znam. Pa ne znam je tačan odgovor, bravo. Kraj časa. A sada čas golicanja. Je! Urišemo saobraće. Uaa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 
Kako sada da izađem odavde? Plašim se i hladno mi je. Zašto nisam otišao pravu školu? Pa zašto nisi otišao? Ko je to? Tata Džepeto, otkud ti ovde? Pa krenuo sam da te tražim. A onda je naišao jedan kobac, zgrabio me i ispustio u jezero. A pravo pitanje je, otkud ti ovde? Pa isto tako. Zgrabio me kobac i... Lažeš, Pinokoko. Raste ti kljun. Izvini, tata. U stvari sam sreo semafor Pilića na času gulicanja. Gulicanje? Pa da. Imam ideju kako da izađemo odavde. Čekaj, čekaj. Kakav semafor? Kakvi Pilići? Šta imaš da kažeš u svoju odbranu? Baš ništa. Pio sam nevaljao, ali neću više nikada. A sada ću da nas izbavim odavde. Pomozi mi, Gulica i Soma. Pinokoko, ostao si pravo Pile. Pa kako to? Čiri bu koko da. Dobro srce zaslužuje malo kokus pokusa. Pipeljuga. Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi, živela je Pipeljuga. Po ceo dan je slagala seno. Po naredbi zle maćehe. A ovo su maćehine dve ćerke, Pipeta i Kokoneta. Kao što vidite, one baš imaju puna krila posla. Čujte i počujte, daje se na znanje. Princ Pile odlučio je da se ženi. Traži se kokoš mlada i zdrava, da voli operu i duge šetnje pored potoka. Šifra, dođi na bal, ne budi ždral. Imam zakazan termin kod Pipeljuge za pidikir. Ja imam manikir i trajnu ondulaciju. Sa takvim batacima bolje da si uplatila trajni aerobik. Princ će baš da padne na ta tvoja krilca. Kajgano! Ja imam na oko. Prestanite da se svađate kao neke kvočke. Pipeljuga ima dovoljno vremena za obe, zar ne? Da, maćeho. Jao, kad postanem princeza? A te kad ja postanem princeza? Ništa neću da radim po ceo dan. Samo ću da uživam. I da se sladim kukuruzom, šećercem. Brambiranom pšenicom. Crvićima na žaru. Njom, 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 njom. Maćeho, da li bih i ja mogla da pođem na bal? Naravno. Šta? Čim budeš završila sa slaganjem sena? Ali, kad napravim plast sena, mogu da krenem. Naravno. Ali mama! Čim budeš pronašla iglu u tom plastu sena? Igla u plastu sena. Zašto smizdriš, Pipeljugo? Ja sam htjela da idem na bal, a mačka mi ne da i rekla je da... Dobro, dobro. Nemoj samo sve iz početka, znam tu priču. Nemoj samo da plačeš, molim te. Mrzim kad Pile plače. Nema ništa tužnije od Pileta koji plače. Onda se i ja rasplačem. Ja sam se umorio. Hoću da prestanemo da plačem. Aha. Dobro, idem ja sad. Čekaj, zar nećeš da mi pomogneš? Ne pada mi na pamet. Ali zašto? Dosta mi je vaš kvočki koji samo hoćete na balove, da se udajete, da jedete flambiranu pšenicu i kukuruz šećerac. Ali ja neću šećerac i flambiranu pšenicu. Ja hoću da upoznam princa jer voli operu i duge šetnje pored potoka. A ja obožavam duge šetnje pored potoka i operu. Evo, vidi! Pi, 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 pi. Jao, dobro, dobro. Samo prestani. Ja mrzim operu. Wow. Magija. Izvoli, idi na bal sad. I zaljubi se u princa. Ali moraš da se vratiš kući pre ponoći. Ali mama, sve moje drugarice ostaju do jedan. Duhovito. Ako se ne vratiš pre ponoći, čarolija će nestati. Da, mama. Thank you.
Ko je ovaj slavuju telu pilet? Ma, tati bre pipe! Varate se, vaše pilićanstvo. To nije slavuj, to je svrak. Ah, nije važno. Biću njen gavran. Ne razumem, princ pila je onda gavran. Fuj, ne pada mi na pamet da živim u gnezdu. A hajdemo odavde. Je li ovo ljubav? Ili me naočari varaju? Ah, prinče, imaš tako snažne krila. Neka ova noć traje večno. Ponoć! Moram da idem. Ali zašto? Kraznit će me mama. Ne saznah joj ni ime noćas. Znam joj samo glas. Vaše veličanstvo, jeste li za sveže pohlovane crviće? Ne, hvala. Sad sam doručkovao. Pokušavam da saznam kome pripada ova mašna. Ah, to je bar lako, vaše veličanstvo. Ta mašna je moje ćerke Pipete. Juh, uvek ih pomešam. Htedoh da kažem, ta mašna pripada Kokoneti. Znate kako, vaše priličanstvo, mašna ne može da stoji bez minivala. Ako biste sačekali samo da... Draže mi je da čujem kako pevaju. Onda ću sigurno znati. Pevajte! Trenutno su nešto prehlađene, znate, onaj klima uređaj na balu je bio veoma... A treća? Gde je ona? Ja nemam više pilića, tako mi kukuruza... Otišla je u dugu šetnju pored potoka. E sad će perje da leti. Šetnju pored potoka? Pa to mora da je ona. Hvala! Nema na čemu. Ljubav je ljubav. Ljubav je gluva! Pile u čizmama. Dragi moji pilići, dovoljno ste porasli da je vreme da vam pripadne ponesto od moja bogata imovina. Tebi, najstarije pile moje. Da, tatice? Poklanjam kuću, da u njoj živi se svojom koka koviljka. Yes! Tebi, srednje pile moje. Da, dragi tatice, čuveni gosim petliću. Tebi poklanjam kukuruzis, jer znam koliko ti je važno da ti kljun uvek bude pun. Yes! A tebi, najmlađe pile moje, poklanjam ove stare cizme koje vaš deda prapetlić oteo džin pilet. Oni džin što je pojela prapetlića i još uvek traži svoje cizme. Ovaj, si. To bi bilo to. Moram da idem. Ovaj kuću i koku, ovaj kukuruz, a tebi, Pipi, šipak. Nije ni šipak, šipak se barem jede, a ove glupe čizme... Čemu one služe? A uz to su mi velike. A uz to može da me pojede nekakav džin. Ej, šta je ovo? Lude čizme, stanite! Dobro je. Stale su. O, prelepa Pipeta, kad bi me samo primetila. Bubu, lude čizme, ja ne umem da plivam. U pomoć! Ja ću te spasiti. Spasila si mi život, Pipeta, ja te volim. Budi moje pile. Ne mogu, Pipi, Petlić mi je oduzeo kuću. I sad moram da se selim, i to za pticama selicama. Ali Pipeta, ti nisi ptica selica. Znam. Ali Pipeta, ja te vol... Ja ću da spasim Pipetu. Vidjet će taj čuveni gosim Petlić. Ne, u to
tom pravcu, nego nazad kod petlića. Pa kuda ćete? Wow, kakva kuća! Wow, Pipeta bi bila oduševljena. Pi, pi, po, pam. Ja, meni jadnom Piletu. Da pogađam, ovo su tvoje čizme. Da. A ja sam veliki moćni džin, Pile, i mogu da se pretvorim u još većeg i moćnijeg vuka, da te smažem za užinu i da ostanem na dijeti. Da. Nego ja sam čuo da ti možeš da se pretvoriš u bilo koju životinju. Naravno. Ali sam čuo da jedino ne umeš da se pretvoriš u crva. Ko to kaže? Ko to laže? Sram ga bilo. Pamet mu nije jača strana. Reći, to je petlićeva farma. Pile moje. Crvempile. Dobro, Crvempile. Pustit ću te da ideš sama kod bake. Samo zato što je bolesna, a ja imam puna krila posla. Ali moramo da dogovorimo neka pravila. Poštovaću ih, tako mi kukuruza. Prvo pravilo, ne razgovaraj sa strancima. Drugo pravilo, ne skreći sa glavnog puta. Ponovi, da ne razgovaram sa starcima i da ne krećem bez kaputa. Ne, Crvempile, nego da ne razgovaraš sa strancima i da ne skrećeš sa puta. Da ne razgovaram sa vrapcima i da ne krećem ljuta. Crvempile, šalim se, mama. Da ne razgovaram sa strancima i da ne skrećem sa puta. Ah, to tvoje rimo. Potok. Čavka? Pretpostavka! Stoj! Joj! Šta je to? Neka šifra, lozinka, tako nešto sumnjivo? Ne, samo vežbam rimovanje. Ličnu kartu, molim. Ali ja sam još mala, nemam ličnu kartu. Morat ćemo da te hapsimo. Šefe! Javi se, šefe! Javi se! Prijem! Šef ovde! Šefe! Imam ovde neposjedovanje ličnih dokumenata. Da hapsim! Pileći mozgu, pa to je Crvempile. Izvini, Crvempile, tražimo jednog kriminalca Vuka. Optužen je za remećenje šumskog reda i mira. Zavija od 2 do 5 kad se svi odmaraju. Zatim ponovo zavija na mesec oko ponoći kad opet sav pošten šumski svet spava. I tako dalje. Ako ga vidiš, obavezno ga prijavi nama i kloni ga se. Kako da ga vidim ako ga se kloni? Vidi, šefe, sumnjiva je, postavlja previše pitanja. Neko kodači plavi, da te ne lupim pa da poplaviš još više. Ali šefe... Šuma, kuma, čuk, vuk? Ne, nisam ja vuk. Ja sam pas Vučko. Auuu! Mislim, avav. Sve jedno, ja ne smijem da pričam sa strancima. Ali ja nisam stranac, ja sam pas, Piletov najbolji prijatelj. Jeste, tako se kaže. Evo grila da se rukujemo. Evo šape da se šapujemo. I ti voliš rimovanje. Zimovanje. Letovanje. Propitivanje. E, tamo sam hteo da te pitam, kud si ti to krenula? Kod bake, bolesna je, pa je nosim pitu od kukuruznog brašna. Svaka čast, ideš čak do bake. A nije to daleko, odmah iz ovog brda. A, znam ulici Palih Pilića. Ne, nego u bulevaru Vojvode Petrova. Broj 36. Ne, nego 15. Da, setio sam se sad. Znam ja tvoju baku, radio sam kao pas čuvar nekad kod nje. Čuvao sam joj ovčice. Nego ovde je samo malo ako skreneš sa puta. Imaš izvrsno lekovito bilje da ju ubereš. Biće zdrava ko dren. Za tren. Pa, ne bih baš sad smela da skrenem s puta.
Ali ako je baš lekovito, zbog bake... Ma naravno, budi hrabra. Uzmi svoj život u svoja krila. Bako! Zdravo, bile bakino. Bako, a zašto su ti tako velike oči? Da te bolje vidim, bile bakino. Bako, a zašto su ti tako dlakava krila? Da te mekše pomazim, bile, cile, mile. Aha, pa ti nisi moja baka. Šta, već si shvatila? Ti si pas Vučko. Otko ti? Čekaj, Vučko, a što ti je tako veliki kljun? Da te lakše pojedem. Stani! Šta je sad? Ali psi ne jedu piliće. Pa pileći i mozgu, ja nisam kuća nego vuk. Onaj što ga tuže za remećenje javnog reda i mira. Taj! Sram te bilo! Bako, pa za ti nisi bolesna? Pozdravila sam. I stomu kukuruznih zrna, pa šta ste to uradili sa mojom vunicom za džemper? Nisam ja kriva, vuk je! Ima da mi ispleteš novi džemper! Ali ja ne umem da pletem. Aha, crven pile i vuk zajedno. Vidi šefe, ja ti kažem da je sumnjiva. Ajde bre, hapsi tog vuka i ne kokodači. Vuče, uhapsili ste zbog remećenja javnog reda i mira. Imate pravo da ćutite, imate pravo... Znam, šta ti misliš da mi je ovo prvo hapšenje u životu? Hapsi me, samo me vodi odavde. Neću na kurca bakicama. Ja sam čuo da ovdje ima neka pita od kukuruznog brašna. Crven pile, stigla je na vreme. Nije razgovarala sa strancima, nije skrenula sa puta, nikako. Pogrešno si čula, to ogovaraju ove kvočke iz komšiluka. Tako mi kukuruza šefe, zaključao sam gornju bravu dva puta, gornju tri put, kako si mi objasnio. Ali nema vuka, tu je samo neki pas Vučko koji tvrdi da je nevini, da ne zna šta radi ovdje. Čarobni kukuruz. Si našu komšinicu kravu za 3 zrna kukuruza! Sveže seno, ručno brano, 3 put košeno, eno, krava garantuje iskreno! No! Klinac, da se trampimo! Ti meni kravu, a ja tebi ovaj fenomenalni žuti kamenčić iz mog uveta! Dobro, evo i crno ispod kanđe ćeš da mi uzmeš. Brjak! Ti bre, kakav si pilićanac. Evo klinac, čak 3 zrna kukuruza za kravu i to je moja posljednja ponuda. Sve si mi uzeo. Bio sam gladan, a komšinica šta kaže? Marš na spavanje dok nisam napravila kajganu od tebe! Kukuruza!
Pilatesa Kajganića. Wow! Stomu kukuruznih zrna. Šta je sad ovo? Pi-pi-po-pam. Za džina džin. Kokonjete! Nismo mi kokonjete, nego kastanjete! Estupido! No puedes hablarnos así! Tonto! Monstruo! Jajč! Ovde sam ja, gazda! Ima da bude kako ja kažem! Kokonjete, zasvirajte! Zlata koko! Snesi! Kokoliko! Tri! Šta je to? Samo dva jajeta! Koko da! Sad ćeš da vidiš! Koko si ti? Poštovanje, gospođa Zlatna Koko, svaka čast! Nikad ranije nisam vidio zlatna jaja. Pa šta? Koko, tebe koko, ne nose zlatna jaja! Kod mene na farmi? Ma ne, samo bela, žuta, crvena, zelena, roze. Ma molim te, povedi me na svoju farmu! Ne mogu više da nosim zlatna jaja! Povedi nas, ne možemo više da sviramo džinovskom piletu. Evo, svirit ćemo tebi. Uopšte ne umeš da pregovaraš. Jel, znate kako nješte? Šta je to? Mi smo iz Španije. Mi samo sviramo flamenko i pomalo Carlosa Santanu. Pi, pi, po, pam. Ule sa zemlje u mom veličanstvenom domu među oblacima. Ma slušaj ti! A? Nije fair, ti živiš u dvorcu, a ja sam siromašan kao crkveno pile. E pa neće moći, zlatna koka i kastanjete idu sami. To su moje kokonjete! A ja? Kako sad da siđem? A zašto bi silazio? Ti živiš u oblacima! Ej, a otkud komšinica? Piletovo novo odelo. 3068, 3069, pišeš li mali? 3068, pa onda? A šta ide posle 8? Piši da ima tu negde oko 10.273 kukuruza. Ko će to da broji? Jesi zapisao? Ko će to da broji? A nemoj to da pišeš! Podvuci crtu, pa napiši ovako. Svečano otvaranje najvećeg kukuruzišta na farmi Pilića održat će se za dva izlaska sunca. Na petlovi za kukuriču, pred crvenom kućom, druga bara levo od vrbe. U potpisu, Pile, vlasti kukuruza lično, to jest ja.
Svečano otvaranje održat će se... Ako tako nastaviš, treba će mi mikroskop da to vidim. Mikroskop? Nema problema, šefe. Da ga stavim na spisak za trebovanje. E, dobar si, mali. Nema šta. Nisi baš bistar, ali si fleksibilan. Hvala, šefe, hvala. Vidiš li ti ovo, mali? Vidim, šefe. Šta vidiš? Baru, šefe. A šta vidiš u bari? Vodu, šefe. A mene ne vidiš u bari? Ne brinite, šefe. Ja ću vas spasiti. Ma ne, bre, mali. Nego moj odraz. Izgledam suviše obično. Izgledam isto kao ti, kao svi pilići. Treba mi neko odelo da me izdvoji iz mase u nedelju. Da razumeš? E, ne mogu više, baš sam gladan. Ja sam. I ja. Da probamo da maznemo kukuruz. Pa kako? Novi vlasnik. Video nadzor 24 sata. Električna ograda. Alarm koji pokrene pilici u roku od odmah. E, kapiraš? A šta ćemo da radimo? Čujte i počujte, daje se na znanje! Ko bude sašio najbolje delo za file vlasnika najvećeg kukuruzišta na farmi, bit će bogato nagrađen. Šifra, fensio delo za dobro jelo. Idemo, evo pune krila posle. I pune kljunove posle. Coco Chanel. Pippi Chanel. United Colors of Filleton. Pippi Vuitton. Piucci. Pirce Gabbana. Dobro, dobro, dosta. Sve je to lepo. Ali meni treba nešto što niko nikad nije video. Nešto što nikad niko nije video? Nema problema. Gospodine Vlasiću, najveće kukuruzište na farmi Pilića. Ne, ne, sve je okej. Okay. Samo sam hteo da vidim da li ste počeli sa radom i zašto ne. Počeli? Pa mi smo skoro gotovi. A gde je odelo? Ovo je specifično odelo koje mogu da vam vide samo najpametniji Pilić. Pa tako kaži. To ovaj mali onda ne može da vidi. Makse mali, da vidim ja to. Aha, kako ne. Tu je odelo. Vidjet ćete, gospodine Vlasiće. Kad budemo završili, bit će to delo koje niko nikad nije video. Baš kako ste tražili. Viola! Neviđeno dobro delo. Kao što možete da vidite, izrađeno je od najskupih materijala, delikatna mešavine, svile, polijestera, bez peglanja, samo hemijsko čišćenje, nikako u mašini. Kroj je francuski balon kroj, ponovo u modi. Na oko sužava u kukovima, a šire u ramenima. Ma sve u svemu šik. A fashion yes, yes. Šta kažete? Neviđeno, nema šta! Čujte i počujte! Za koji trenutak, tu pred vama, pojavit će se vlasnik najvećeg kukuruzišta na farmi Pilića! Ovo ti je posljednji put da si izašao iz kuće. Kažnjen si do kraja raspusta. Ali mama... Nema ali mama. Nisi se ni ispio, a već praviš takve probleme. Našao si sa čikapilicajcem da se raspravljaš. Hoćeš da te uhapsi? Pa kad je prešao na crveno? Zar ti da kažeš malom Kajganiću da mu trebaju naočare? Pa kad mu trebaju, ja ih nosim pa šta? Kako si smeo da ispravljaš učiteljicu Koviljku? Pa kad nije u pravu. Šta je starije, kokoška ili jaje? Više nije zagonetka. Naučnici su dokazali da... Mnogo si mi ti pametan. Da budemo precizni, tačno 144 po Bine Simonovoj skali. Inače, kokoška je starija ako te zanima. Pozdravimo vlasnika najvećeg kukuruzišta gromkim aplauzom dok prelazi preko crvenog tepika u svom novom modelu, koje ga u potpunosti čini drugačijim od vas, ostalih Pilića. Pomeri se! Hoću da vidim to odelo! Pomeri se ti! Hoću ja da vidim! I ja! I ja! Ma kakvo odelo, vlasnik je go! Šta kažeš, ne čujem te! Ovo Pile je go-lo! Znam, znam, kažnja sam za uvek. Thank you.
sada da otpakujemo našu bogatu nagradu i ne znamo nešto konačno. Šta? Samo to za sav naš trud. Ne mogu da verujem koji pilićanac je. Zlatopile. Ovo je priča o Zlatopiletu. Zlatopile, dođi da mi pomogneš u kuhinji. Tako su ga zvali zbog zlatno-žute boje njegovog perja. Ipak, to je bila greška, jer se Zlatopile mnogo obrazilo. Ne mogu sad, zauzet sam. A ovo je Beli, Zlatopiletov najbolji drug. Baš sam gladan. Zlatopile mu uvek otme sendvič, a nikada neće da podeli svoj sa njim. E, pazi, upao ti sendvič u baru. Bile, mamina, pa ne možeš tako. Moraš da naučiš da deliš sa prijateljima i ne možeš da očekuješ da stalno drugi rade za tebe. Razumeš? Ovde si propustila. Ima još prašine. Gde je pile, mamino? Neki pilići prosto moraju da nauče lekciju na teži način. Ajmo, ćurke, ti žmuriš. 1, 2, 3. A ovo je porodica medveda. Mama medved, tata medved i medvedić. Kao što vidite, tu svako ima svoje mesto. Previše je vruće. Previše je hladno. Idemo u šetnju dok ne bude baš kako treba. Neko je sedao na mojoj stolici! Neko je sedao i na mojoj stolici! I na mojoj! Neko je jeo moju čorbu! Neko je jeo i moju čorbu! Neko je pojeo moju čorbu! Neko je spavao u mom krevetu! Neko je spavao i u mom krevetu! Neko spava u mom krevetu! Zašto ja uvek najgore prođem? E, možeš molim te da smizdeš negde drugde? Ovde se spava. Jeo si moju čorbu! I moju! O moj da i ne govorimo! Nema je više! Spavao si u mom krevetu! I mom! I o mene ovde neko zeza! Ovde sam ja žrtva! Stani! Moje, moje, moje! Pa vi uopšte ne umete da delite! Sada ću da te podelim na žumance i belance! Aaaa!
3022, 3023, 3024. Beli, druže, prijatelju, donos za sendviče. Poješćeš dva sendviča? Ne, jedan je za tebe, a drugi za mene. Mislim da ti nije dobro. Možda imaš pileći grip. Trnova kukuruzica. Danas u 14 časova i 15 minuta ispilelo se pile teško 30 grama i dugačko 11 cm. Proslava je okupila čitavu farmu. Čitava farma? A ja? Šta sam ja? Jesam ja iz Sahare? Jesam li ja kaktus? E sada ćete da vidite! Zopile! Otkud ti? Mislite, otkud ja sa zakašnjenjem? Pa stvar je u tome što se pozivnica za mene očigledno izgubila. Nemarni poštari, šta da se radi? Ili me možda niste pozvali na proslavu? Nikako! Da, da, pozivnica se zagubila, sigurno je to. E pa onda da i ja dam svoj poklon ovom piletu. A moj poklon je kletva! Kada pile bude poraslo, nagazit će na grabulju i utonuće u san dug 500 godina. A sada može posluženje. Marš iz moje kuće! Ja sam došao da pomognem, a vi tako? Pomagaj, tako ti kukuruza! Kad pile odraste, nagazit će na grabulju i utonuće u san. Ali san neće trajati 500, već 100 godina. Šta? To je to! Ihala si pomogao! Hokus kokus, čiribu kokoda, vreme je da nestanem ja. To nije dovoljno, neka se spale sve grabulje na farmi, smislit ćemo neki drugi način za obradu kukuruzišta. I ne samo to, moje pile neće nikada odraste dok se ja pitam. Tako je! Ko se pita? Posle nekoliko pilećih godina. Buđenje! Još samo 5 minuta. Ustaj pile, mamino posao čeka. Ali ja sam još mala. Ja ne mogu da ladim. Pa jedi pile, tatino. Kako je tata rekao, pile nikada nije odraslo, a već je krajnje vreme. Balavica jedna! E sad ćeš ti da vidiš! Halo? Jel to Don Kokan? Najveći zavodnik među kokošima! E, imam jedan zadatak za tebe! Kako perje? Kakva koka? Ja! Veruješ li u ljubav na prvi pogled? Ili da se sudarimo ponovo? Šta? Sleti mi u zagrljaj. Ovo je sudbina. Ne razumem. To je neki strani naglasak. Da nije iz raja. Pa ko si ti? Ja sam Don Kokan. Najveći zavodnik među kokošima. A tvoje ime je sigurno lepota. Ja! Ja sam Koviljka. Koka? Koviljka? To je tako skladno. Koviljka, čuj se. Stiže strela Amurova. Strela? Kuku! Riku! Kako to misliš, pobegla ti je? Zašto te ja plaćam zrno po satu? Šta? Ja piličarac? Ma ti si Don Smotan! Moramo da pređemo na plan B!
grabulja! A samo mi je taj veliki cesalj. Ja to nikad nisam videla. Nije to cesalj, dete. To su grabulje. Grabulje? Nikad čula. Hoćeš da probaš? Ajde, samo napred. E tako. Kletva ispunjena. Prema poslednjim informacijama, omiljeno pilence koveljka zaspalo je stogodišnjim snom. Ali ne samo ona, već čitava farma. Niko ne zna kojim se čudom to desilo. Napeto, veoma napeto. Šta će sada biti? Ko će spasiti koveljku i čitavu farmu od stogodišnjeg odmora? Ne zaboravite, samo prava ljubav može da pobedi zlo. To jest, zlopileta. Ne menjajte kanal. Studio. Pa ovaj studio! Samo prava ljubav može da spasi stvar. Pa to zvuči kao zadatak za Donko Kana. To jest, mene. Moje srednje ime je Ljubav. Mislim, nije. Moje srednje ime je Kokonova, ali svejedno. Pa ovo ne vredi. Dok ja posečem sve ovo, tamo će proći 100 godina. A onda koveljka može i sama da se spase. Imam ideju. Ne, samo ne opet kokice! Čekaj, pa ti više nemaš onaj naglasak. Koji naglasak? Pa onaj, iz raja. Ma jel ti to juriš neke rajske ptice, jeli zavodniče? Ružno pile. Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi živeli su mali pilići. Okrugli i žuti kao sunce, osim jednog. Jedno pile bilo je crno kao noć. Pilići su neprestano ismevali crno pile. Kako si ružan! Crn si kao noć! Ja sam crno pile! O ne! Baksuz! Crno pile mi je prešlo put! Kao i svi pilići, i ovi žuti vole kukuruz. Obožavaju njihova zrna, okrugla i žuta kao sunce. Stoj! Šta ste to naumili, kljunovi jalavi? Nije ništa. Samo mirišemo kukuruz. Kukuruz ne miriše. Pileći mozgiću. Ma, samo smo brali klasje. 1, 2, 5... Da vidimo da li su svi na broju, da ih nije neko ukrao. Da, da ih nisu ukrale ove kukuruzokradice. Ma daću ja vama, kukuruzokradice. Otperjajte odavde dok nisam napravio kajganu od vas. Ne vred, šerif je cicija. Neće nam dati ni jedno zrn. Imam ideju, iskrašćemo se večeras čim padne mrak i još uljećemo se u kukuruze. Neće nas videti. Ma upravo si, taman večeras uz film da grickamo kokice.
stoj! Mada to nisu kukurozokradice! Ma ne, to smo samo mi, mali pilići. Šta sam ja rekao da ću da vam uradim ako vas još jednom vidim u kukuruzištu? Napravit ćete kajganu od nas. Napravit ću kajganu? Ma ne, da vam posla. Napravit ću jaje na oko. Sram vas bilo. Niste se ni ispilili, a već karajte kukuruz. Iš, iš. Je počeo film? Evo, evo, samo što nije. A ništa od kokica? Pa kad je onaj šerif cepi berka, misliš cepidlaka, počinje špica. Sto mu kukuruza. Žule, vidiš li ti što i ja? Kukuruz hoda! Crno pile, pa to si ti! Kako si to izveo? Pa crno sam kao noć. Izvini, baš smo žumanci. Priznajemo. Hajdemo, film je počeo. A ko pošta film? Pas Jack. Onaj dalmatinac. Vi... A što? A on pušta samo crno-bele filmove. Vučkova kuhinja. Ovo je špica za emisiju Gladnu kao vuk, ukusu kao luk, ludu kao fijuk. Ovo je špica za emisiju Novi instrumental, ideja original, ne menjajte kanal. Zgodan kao struk. Nezgodan kao kuk. Lud kao oluk. Vučkova kuhinja. Dobrodošli u Vučkov kulinarski šou. Najgledaniju emisiju na 24 Chicken kanalu. Danas spremamo šumsko pile u sosu od vučje gladi. Ha, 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 ha. I zato olovku i papir u ruke, jer pametan piše, a pile pamti. Za 4 osobe potrebno vam je 4 šumska pileta i sve što imate u frižideru. Šagarepa, celer, semf, so, biber, čokolada, kari, osine pakulice, sok od paradajza, jagode, šećer, šlag, pašteta, jogurt, čip sa ukusom, korpe za veš, malo ivara i pizza od prekjuče. Sve to stavite u blender i miksate 30 sekundi. Miksaj kao Rocky Folk. Miksaj kao Funky Punk. Miksaj kao Dance i Trance. Mešaj babe i žabe. Mešaj dede i srede. Mešaj petke i tetke. I dobili ste ovaj izvanredan sos močvarno-zelene boje koji otvara apetit. Svetli u mraku. I govori norveški. Ko će da proba? Našem kamermanu je iznenada pozlilo. Nema veze, probat ću ja. Odlično! Al dente, što bi rekli Rusi. Ako vam je nedovoljno slatko, dodajte plišanog medu. I ne zaboravite, veoma je važno da radnu površinu održavate čistom. Scenografija! Voila! Što bi rekli Grci. A sada šumsko pile. Iznenađeni ste? Da, da, ovo je takozvano šumsko pile. Pečurka čiji ukus neodoljivo podsjeća na piletinu. Šta je pravo? Šta je ovo? Idem ja! Stanite, nemojte da idete.
sve ću vam objasniti. Evo kako je do toga došlo. Da pogledamo prilog. Ne, taj prilog! Otkaz montažeru! Ja ću vam objasniti! Molim za napetu muziku! Režija! Napeta muzika! Ali montažer je dobio otkaz! A ko si ti? Reditelj? Ja, Vule! Kurir! Umeš ti da pustiš napetu muziku? Ne to bre, Vule! E to! Poštovana publiko u studiju! Publiko, kraj malih ekrana. Publiko, kraj LCD ekrana od 40 kusur inča. Razlog zašto ne spremam piletinu danas je što nisam uspeo da ne postanem vegetarijanac. Vule, jel možeš ti, molim te? Ide! Pogledajte! Kako sam postao vegetarijanac? Pilići su prijatelji, ne hrana! E! Ne taj prilog, Vule! I tebi otkaz, jao! Nebitno, zaboravite, nema priloga. Ja dajem otkaz, ali prvo ću da pojedem ove delikatesne pečurke koje su odlična zamena za piletinu. Koga ćeš da pojedeš? Koja je odlična zamena za piletinu? Ovo je špica za emisiju, gladnu kao vuk, ukusu kao luk, ludu kao fijuk. Ovo je špica za emisiju, novi instrumental, ideja original, ne menjajte kanal! Zgodan kao struk! Ne zgodan kao kuk!